A sada ćemo vam najaviti Maskenbal. Nikola, animator, moj naredni gost. Dobar dan, Nikola, i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Ti si se već kostimirao i spreman si za Maskenbal? Pa ja ću sad do Maskenbala ovako da spavam. Pa dobro. Da. Poziv za Šapčane da dođu maskirani, kostimirani i da učestvuju u bogatom programu, ako mogu tako da kažem, sledećeg vikenda. Jeste, 22.2. se održava taj ceo program od 14 do 8 sati u Capital Park Šabac. Znači, moram prvo da kažem da su veze autobuske jako dobre. Znači, na svakih sat vremena postoji autobus koji... Besplatan? Besplatan, naravno. Znači, besplatni autobus do Capital Parka, znači svi mogu da dođu besplatno, kogod želi da učestvuje u programu. Isto tako, iz Capital Parka idu autobusi u grad nazad. Znači, od autobuske stanice polazi autobus, pored medicine rada, pa kroz centar kod... crkve i tako dalje, posle dalje tamo kod medicinske škole. Tako da, a postoji sve to i na Facebooku i na internetu, ima tamo plan grada i gde staju autobusi, gde su stanice, znači samo na Capital Park Šabac i to je to. Kako ste osmislili da izgleda program velikog Maskenbala? Pa evo, pošto je to malo, celodnevni program malo je opširni, pa ću ja to morati da čitam. Da nešto ne bi preskočio. Da ne bi nešto slučajno ja preskočio. Znači, ja pozivam sve zainteresovane građane, naročito decu, da dođu, bit će jako lep program, bit će nekih noviteta koje do sad grad nije ni video, tako da pozivam sve koji su zainteresovani da dođu, da se zabavljaju taj dan, znači od 2 sata pa negde do 7-8 sati će biti raznovrstan lep program i to počinje znači u 2 sata sa DJ sessionu u ritmu sambe, onda u 2 sata ima također kreativna radionica, što obuhvata modeliranje maskembalskih maski, venecijanskih maski, modeliranje i dizajniranje kostima za maskembal. U 3 sata će biti organizovane vašarske igre, pikado, stoni futbal i moram da naglasim da najbolji osvajaju nagrade, bit će lepe nagrade. Novčane nagrade. Tako je, novčane nagrade. Posle vašarskih igara u 15h je... zabavne igre, čovečene ljutise i tombola. Znači, to je onaj veliki čovečene ljutise, evo što ja kažem... Sa živim bićima. Jeste online, online ljutise čoveče i tombola. U 15 sati je predviđeno za fan karaoke party, znači najbolji takođe osvaja nagradu. U 15 sati se dešava i okupljanje i prijavljivanje učesnika za maskenbal. Znači, u 15 sati je okupljanje i prijavljivanje učesnika za maskenbal. To je jako bitno da ljudi zapamte, da u 3 sata je bitno da budu tu da bi se prijavili kao učesnici maskenbala. U 15.30 je nastup sekcije muzičara na udaraljkama baterija Batukada, to je nešto novo sad što ćemo videti u našem gradu. To su te neke karnevalske muzičke izvedbe, sad kako to tačno izgleda, ni ja nisam siguran, pošto vidjet ćemo u Capital Parku. Onda u 15.30 savremeni cirkus, to je ona već cirkuska grupa koju smo imali prilike već da viđamo ovde u Šapcu. U 16.00 šminkanje na licu za decu, to radim isto ja, znači crtanje po licu, face painting, to već sva deca grada Šapca znaju šta je o čemu se radi. 16.30 čajanka i deljenje slatkiša za učesnike, 17.00 defile učesnika maskenbala, 17.00 nastup sekcije muzičara na udaraljkama baterija Batukada, znači to se ponavlja u 17.00 ponovo ide ta Batukada, 17.30 proglašenje i dodela nagrada najoriginalnije kostimirane, najlepše maske, pobednike zabavnih igara i karaoke izvođača, dodela diploma za sve učesnike maskenbala. Znači, također karaoke ću isto ja raditi. Znači, to je, otprilike ćemo gledati ko najviše bude uspeo da isfalšira. On će biti pobednik. Pa, otprilike. U 17.45 je vreme maskenbalska zabava u ritmu sambe, i od 18.30 band Old Friends. I to bi bio neki program koji je za ceo dan... Ko je dobrodošao na ovaj veliki maskenbal? Pa,
dobrodošli su svi, praktično građani grada Šapca. Mame, tate, bake, deke, ne samo grada Šapca, ja stalno vičem grada Šapca, to mi je nešto već postalo onako, nego i okolnih sela i drugih gradova, naravno. Znači, pozivamo sve koji su zainteresovani da dođu, mame, tate, bake, deke. Pa i tete. Tete, naravno, bez teta, ništa, nikako. Znači, svi su pozvani, bit će sigurno jako lep program i zabavno će biti jako, tako da usput mogu nešto i da kupe, da pogledaju neke cene i tako u Capital Parku. A između ostalog da uživaju potpuno besplatne zabavi za čitavu porodicu. Jeste, i da podvučem, znači da su predviđene lepe nagrade novčane. Za najbolje. Za najbolje učesnike, tako je. Najbolje pevače, najbolje maske i tako kostime. Nikola, hvala na gostovanju. Vidimo se. Hvala vama, pa se vidimo tamo.